Uspostavljanje slobode medija i izražavanja jedan je od najvažnijih uslova za pristupanje Srbije Evropskoj uniji. Jedna od prepreka na tom putu je činjenica da je uloga medija u našem društvu potpuno naopako shvaćena, jer bi opozicija i mediji, kao sastavni deo demokratije, trebalo da budu u službi kontrole vlasti, a to u Srbiji nije slučaj. Onaj koje kritikuje vlast, koja sebe poistovećuje sa narodom i državom, ispadne državni narodni neprijatelj. Tako da odnos ove vlasti prema medijima je u potpunoj suprotnosti sa standardima i vrednostima koje su u Evropskoj uniji. Tako da se mi zapravo na neki način udaljavamo po tom pitanju Evropske unije, a ne približavamo joj se. A to je dosta i logično, jer populistička vlast, svaka populistička vlast se zasniva na kontroli medija. Sloboda treba da se osvoji, sloboda treba da se plati nekom cenom koju smo svi mi negde u nekom trenutku platili. Ja bi se iskreno zabrinuo za sebe i za svoju redakciju i za svoj posao, zabrinuo koliko bi me vlast hvalila, ukoliko bi to što ja radim njima bilo sve super i idilično. Ja od početka nisam siguran koliko je ova vlast stvarno želi da uvede Srbiju u Evropsku uniju. Ja mislim da se tu ispunjavaju neki kriterijumi koji nisu mnogo važni, da bi se pohvale za stvari koje ne znače nužne promene. Osnovno poglavlje vladavina prava, poglavlje 23-24, tu su od početka se dobijaju loše ocene. I ja mislim da ova vlast neće pod bilo kojim pritiscima uraditi bilo šta, a da oslobodi medije. Iako se često ni podaštava, uloga lokalnih medija u svakom demokratskom društvu je veoma bitna. Slažu se naši sagovornici. Lokalni mediji su strahovito važni. Ova vlast je to shvatila. I zato, koliko ja mogu da vidim, je pritisak na lokalne medije zapravo veći nego na nacionalne. Nacionalne medije su u Beogradu, oni su ipak tu su raznorazni, ne znam, te ambasade, predstavnici Evropske unije i tako dalje, pa tu malo se i vodi račun. A lokalni mediji su stvarno prepušteni nekako sami sebi. Ja u lokalnim medijima radim 20 godina i uvek je bilo teško. Ja se ne sećam perioda kad je bilo bajno i sjajno. Možda su to bili izuzeci od nekoliko meseci ili godinu dana da bude normalno stanje, pa nam bude neobično kad je normalno. Nekako smo mi naučili da plivamo i da živimo i da radimo u nenormalnim okolnostima. Ja mislim da smo mi u medijima svi svesni problema s kojima se suočavamo na dnevnom nivou, ali mislim da smo negde propustili priliku da građane upoznamo i da ih prosto obavestimo i da osvestimo to kod građana zašto je to važno. Ja mislim da prosto tu negde smo mi, iako mi smo svi mediji, mi svi proizvodimo neke sadržaje, mi svi izveštavamo i obaveštavamo građane, ali nemamo tu vrstu moći da im objasnimo ljudi ako ne bude ovih. A ja mislim da u Srbiji nema više od 25 slobodnih medija, kažemo 30. Prosto bit ćete u potpunom mraku. Ne mislim na medijski mrak, mislim da će biti podložni svakoj vrsti manipulacije i da moraju da shvate šta znači televizija Forum za građane Prijepolja i za susedne opštine, šta znači nacionalni mediji poput Dnevnog lista Danas. Iako je u poslednjem izveštaju Evropske komisije istaknuto da je postignut ograničen napredak u domenu slobode izražavanja, Koalicija za slobodu medija smatra da ključni problemi medijske zajednice i dalje ostaju nerešeni, a proces evropskih integracija usporen.